E, dobro, naravno, ja sam najavio, gospodin Dragomir Anđelković, naš veliki prijatelj i čovjek koga izuzetno poštuje, naravno i sa razlogom. Pričat ćemo sada, menjamo sada temu, vidite da sam se uzbiljio, ako vidite da malo drugačije imamo sada jednu atmosferu, mada kažem i dalje smo opušteni ovdje za ovim stolom, ovim skromnim stolom, ali boga mi teme koje su... Nešto, kod tebe se uvek opušteno priča o najozbiljnijim stvarima, što je dobar pristup. To je formula i ja mislim da nekako to funkcioniše. A te ozbiljne stvari kada smo mi ovdje u Srbiji u pitanju jeste upravo ono što se svi iščekujemo i s pažnjom pratimo što se događa i gledamo napore premijera, tj. Kako se to kaže, tehničkog u ovom trenutku, jel? Pa, mislim da se suviše ističe to tehničkog iz prostog razloga što vlada koju mi sad imamo, ona jeste prelazna postizborna vlada, ali u toj vladi nije bilo nikakvih lomova između koalicionih partnera, nije bilo nikakvih velikih problema da bi vlada funkcionisala u tehničkom formatu. Ona funkcioniše kao i ranije, tako da formalno gledano je tačno, ali ne potrebno isticati. Šta se sada događa? Ja moram tako kratko, lajk jasno. Evo, nešto, nekako je stvorena u javnosti velika mistifikacija oko formiranja vlade, a ja razumem zašto je to tako. Kada u jednoj zemlji imamo situaciju da je neko dobio apsolutnu većinu na izborima, podrazumeva se da brzo treba da formira vladu. Kad se to ne dogodi, odmah počinju velike kalkulacije. Šta se dešava, zašto se ne formira vlada, da li je neki sukob u pitanju. Međutim, stvar je mnogo prostija. Sve se vrti oko Evropske unije i oko poglavlja 23 i 24. Pre nego što je otvoren taj proces, Srbije je nagovešteno da će posle izbora to da se desi, ali nije bilo jasno da će se dogoditi, pogotovo posle Brexita. A potpuno se sve menja u našem odnosu sa EU posle otvaranja. Znači, Vučić je čekao da vidi da će biti otvorene te glave. Da nisu otvorene, on bi se mnogo manje obazirao na Evropsku uniju, ali kad su otvorene, sa nekim stvarima korisnim koje donose, daju jednu veliku legalnu šansu za mešanje u naše unutrašnje poslove. Glava 23 i 24 se odnose na funkcionisanje policije, sudstva, ljudskih prava, politike u odnosu na migrante. Znači, manje više na sve ono što spada u domen državne administracije. Sad, Evropska unija u svaku stvar može da se meša, što nekada nije loše, jer nam pomažu da institucije unapredimo, ali s druge strane može da bude i predmet zloupotrebe da se mešaju kako bi nas pritiskali po nekom drugom pitanju, na primjer odnos prema Rusiji, odnos prema Republici Srpskoj koja je pod stalnim pritiskom i Beograd mora da je pomaže. Otuda Vučić je prvo čekao da vidi da će se otvoriti ta poglavlja, jer da se nisu otvorila, drugačije bi se postavio u odnosu na Evropsku uniju. Sad kad su se otvorila, diže namerno tenziju. Diže u startu tenziju da im pošalje poruku da ako budu previše pritiskali u narednom periodu, neće im on biti partner za tako nešto. A iz toga možemo da izvedemo drugu poruku, da bi vlada bila nestabilna, da bi verovatno imali nove izbore i onda Evropska unija ne bi mogla sa Srbijom da realizuje ni ono gde možemo se dogovorimo. Tako da, mislim da je to racionalan potez, da se malo stvar produži kako bi se izbjegao pritisak preveliki u narednih godinu dve dana, ali ne treba se zavaravati tih pritisaka kad će biti samo da se ne pređe neka crvena linija. Dobro, mislim, nije to lako sada plivati na taj nije, način. Nije, znaš šta, ja kao što znaš sam vrlo skeptičan u odnosu na Evropsku uniju i nisam pristalica ulaska, ali s druge strane nalazimo se u zoni njihove dominacije gdje mogu da nam naprave veliki problem. I onda mi moramo da se trudimo da deluje, da smo maksimalno spremni da sarađujemo, pa i da težimo ulasku, a opet da izbjegnemo, da damo one ustupke koje su za nas neprihvatljivi i da kupujemo vreme dok se nešto u svetu ne dogodi, dok se svet ne promeni, jer svet se menja. Ove godine je drugačiji nego prethodne je bio već drugačiji nego, na primjer, 2012. Polako te euroatlantske stege počinju da popuštaju i nadam se da ćemo dočekati jednu vrstu geopolitičkog oslobođenja u narednim godinama, da ambijent oko nas bude drugačiji, da možemo onda i mi slobodno se opredeljujemo da li hoćemo ili nećemo u Evropsku uniju. Da li hoćemo ili nećemo, mnogi sada žele i prizivaju neku vrstu referenduma u tom smislu. Mislim da referendum je potreban, ali ne u ovom trenutku. U ovom trenutku kad bi se mi opredelili, znate, kad bi mi uradili ono što su uradili Englezi, prema nama bi se drugačije ponašali, džonom. Znači, na nas bi išli na razne načine, pravili bi nam velike teškoće. Znači, mi treba da odugovlačimo, da kupujemo vreme i čekamo situaciju kada Rusija još bude prisutnija u našem regionu, Evropska unija još slabija, da onda lepo njima kažemo ne hvala.
Neko se javlja, Dražo, da čujemo ko je. Halo, izvolite. Dobar dan, pozdravam gospodina Anđelkovića i jedno pitanje. Sve više se zaoštra situacija sa Hrvatskom i uvek stoji nešto na putu, nešto koči Srbiju i uvek podmeću nam neke kočeve i tako dalje. Ja sam jasenovački logoraš, sa 7 godina sam bio tamo i sad pitam, da li može Stepinac da se rehabilituje koji je blagosiljao Jasenovac i blagosiljao pokolje? Oni treba da kanonizuju Dijanu Budisavljević, razumete? Ona je spasila 10.500 srpske dece da ne budu pobijena u logorima Jasenovac i okolnim logorima. I sad se pitam, može li naša vlada nekako da uloži veće napore da se taj Jasenovac više čuje u Europi, jer je to ravan Auschwitzu, jer je to ravan Birkenau, jer je to ravan logorima ostalim, a Hrvatska želi da ona ispane kao antifašistička zemlja koja je izišla iz rata boreći se protiv antifašizma. A znamo kako su klečali kad je Hitler i pospali cveće kad je Hitler ulazio u Zagreb. To se vidi i molim televizije, sve TV stanice da prikazuju što češće taj film da se vidi da su Hrvati bili svi za fašizam, nije svi, ali većina bila za Hitlerofašizam. Hvala puno, shvatili smo poentu, hvala puno na uključenju. Ja se potpuno se slažem sa gospodinom, sjajan je njegov komentar. A što se tiče opredeljenja Hrvata, znate, njihov statističar Žerjavić radio je istraživanja žrtava u Drugom svjetskom ratu, pa iz toga vidimo da 3/4 poginulih Hrvata stradalo je ustaškim i dobrovoljnim uniformama, otuda svakako nisu kako svi bili... Kako komentarište ovo sad što se događa, mislim? Znate... Tu neko vrsto rehabilitacije. U Hrvatskoj je neonacizam vrlo jak, odnosno neustaške ideje, i skoro da su institucionalizovane. Njihova vlast koketira sa takvim idejama. Pa njihova čitava tradicija iz 90-ih, ono što oni zovu njihova državotvorna tradicija, je utemeljena na revitalizaciji ustaške ideje. Pa pogledajte kako su tvorci njihove nove države 90. godina govorili. Tuđman je govorio o Srbima sve najgore, o Jevrejima sve najgore. Na sve strane su dizali ruke, pozdravljali se za dom spremni. Znači, ta ustaška ideja koju smo imali od 41. do 45. u Hrvatskoj je oživjela 90. i do danas je malo, možda samo gurnuta u drugi plan i stilizovana drugačije, ali i dalje na neki način vladajuća. Tako da mi tu malo možemo da uradimo sa Hrvatskom, to je pitanje za Evropsku uniju. Da li Evropska unija hoće da toleriše svoju članicu koja zastupa sve ono što je protivno takozvanim evropskim vrednostima. Evropa priča o antifašizmu, u Hrvatskoj je fašizam na neki način rehabilitovan. Ja se plašim da Evropska unija iz svojih geopolitičkih razloga i kalkulacija to namjerno previđa. Znaju oni jako dobro te stvari, a se prave da ne vide. Jer vidite, Hrvatska koja sada Srbiji zabija klipove, koja pravi probleme, postavlja nam razne neprincipijelne uslove, pre neki dan je postala, znači, odlučeno je da bude predsjedavajuća Evropskom unijom 2020. godine. Znači, predvodit će Savet Evropski. Savet Evropski je jedna vrsta vlade. Tu su ministri i spoljnih poslova i predsjednici vlada evropskih članica. Hrvatska će biti na čelu tog saveta, odlučivaće šta je njegova agenda. Samim tim, moći će jako da ucenjuje Srbiju. Znači, Evropska unija to njoj dozvoljava. Mi pričamo stalno, pa Evropska unija ne stoji iza Hrvatske. Ona ne stoji uvek iza Hrvatske kad Hrvatska previše zategne konopac. Ali, ni Evropska unija se ne trudi da obuzda Hrvatsku. Jer da se trudi, zar bi Stepinac mogao da bude rehabilitovan? Niko u Hrvatskoj ne bi pomislio o tome. Jer u istinu radi se o nekome koji je blagosiljao ustaški režim. Režim koji je bio i gori od onoga Hitlerovog. Jer nacisti su bar ubijali u gasnim komorama, ustaše su vadile oči i klale. Znači, još su gori bili. Pa jesu, ako to može tako se... Srbija treba, znate, da lobira u svetu. Srbija treba da se trudi da što više dobronamernih ljudi sazna istinu. Vlade zapadnih zemalja znaju istinu ili ih ne interesuje. Mi treba se trudimo da građani znaju, da organizujemo izložbe, filmske prezentacije. Drugo, mi treba svom narodu da pričamo, jer mnogi mladi više ne znaju u Srbiji ni šta su Jasenovac, ni šta je Jadovno, ni šta je pokolj u Glinskoj crkvi. Mnogi mladi to ne znaju, a narod koji zaboravlja zločine nad njim učinjene, priziva nove zločine. Jevreji u Izraelu od malih nogu znaju šta je
Auschwitz, od malih nogu znaju šta je holokaust i taj narod je spreman da se bori za sebe. A mi nekako ubijamo svoju vitalnost, ubijamo odbrambenu energiju nekim praznim pričama o pomirenju, a s druge strane, oko nas nema spremnosti na pomirenje, već i dalje mržnja prema Srbima kao u najgore vreme. Ajde se vratimo malo ovdje u Beograd, na domaći teren. U jeku je neka vrsta, pa mogu nam da kažem, neke pritajene, a često javne bitke, borbe protiv svega što radi Aleksandar Vučić i vlada i protiv svih stvari koje se tiču nekog, čini mi se, prosperiteta ove naše zemlje. Spremio sam danas, to ćemo nešto kasnije gledati, pošto znam da je vreme danas malo limitirano, je tako? Pa ću iskoristiti, minuta. Tako, tih desetak minuta kasnije ću iskoristiti da našim gledocima ponovo prezentujem ove najnovije snimke sa koridora ovog puta 11 i da bismo shvatili svi značaj toga što se događa u Srbiji u tom smislu i da bismo videli kako odmiču i koliko se tamo to žestoko radi. Koridori Srbije to zaista napadaju s vojske. Ali o tom potom, to ćemo posebno da pričamo. Međutim, ono što sad želim da kažem jeste da postoji jedna užasna tendencija određenih krugova. Ne znamo dakle instruisanih i odakle podržavanih, niti ću u to da uđe možda vi hoćete, ali ne sumnjivo da se tako nešto događa. Pa se dogodio i taj incident ispred gradske skupštine, ono je bilo zaista veoma neprijatno i nekako na silu isforsirano, navodno na zadovoljstvo ljudi, Beograđana. Pa nekako se pitam, u neko moje vreme, tamo kad sam bio klinac u kratkim pantalonama na Novom Beogradu, kada je tamo bila jedna pustara, jedan pesak i tako dalje, kada se svojski gradilo, pa su bile i te akcije i tako dalje. Pa tada da se tako nešto dogodilo, pa ja mislim da bi narod jednostavno to po kratkom, u kratkom, najkraćem mogućem smislu presekao, da ne kažem kako. Šta se sada tu događa, ali pre toga predlažem da vidimo malo kako to izgledalo, se podsjetimo, nažalost, a to mi je ta tema, ko to radi, ko to orkestrira, čemu to vodi, ko su ti kočničari svega što ovde u ovom našem gradu, u ovoj našoj Srbiji valja. Dakle, broj 1. Okupljeni u inicijativu Ne davimo Beograd došli su ispred zgrade gradske skupštine, kako bi kažu, uručili otkaze gradonačelniku Beograda Siniši Malom i predsjedniku gradske skupštine Nikoli Nikodijeviću zbog aprilskog rušenja objekata u Savamali. Dok su gradonačelnik i predsjednik gradske skupštine ulazili u zgradu, nastao je metež, okupljeni su zviždali i uzvikivali lopovi, lopovi. Gradonačelnik kaže da je napadnut na ulazu. Predstavnici inicijative Ne davimo Beograd kažu da su mirno protestovali, da je njih gurala policija i da niko nije pokušao da udari gradonačelnik. U policiji navode da su učesnici protesta pokušali da spreče veću grupu odbornika i gradonačelnika da uđu u gradsku skupštinu. Tom prilikom su, kažu u MUP-u, policajci polivani nepoznatom tečnošću. Na njih su bacani različiti predmeti, a jednom je pocepana uniforma. Bilo je pokušaja da se određenim transparentima i motkama koje su bile zakačene za te transparente udare neki od odbornika i gradonačelnik. I tom prilikom policajac Ivan Džambić dobio je povrede lice i ruke i slomljene su mu naočari kada ga jedno od tih transparenata udario u lice. Nećemo dozvoliti da bilo ko batina bilo koga u gradu Beogradu ili bilo gde u Srbiji. Jedna veoma ružna scena, potpuno nasilje, divljanje, pokušaj prebijanja ljudi koji ne misle isto kao ljudi koji su protestovali ispred i smatram da je to apsolutno nedopustivo. Ministar Stefanović kaže da svako ima pravo da organizuje proteste i iznese zahteve i mišljenje, ali da ne sme da se služi nasiljem. Eto, ajde da nam to posluži sad kao ružna ilustracija. Nešto, ovo je jedan eksces, jedna pojava. Važnije ono što stoji iza svega toga. A iza svega toga stoji Zapad. Nema tu nikakve dileme, stoje makar određene strukture na Zapadu, da ih nazovemo taj Soroševski kompleks, konglomerat raznih nevladinih organizacija, a i tekako su oni povezani sa delom američke administracije, njihovih struktura, sa delom administracije evropskih zemalja. U čemu se tu radi? Oni naprosto ne vole da bilo koje zemlji postoji jaka vlast, čvrsta vlast. Čak i kad Vučić je spreman na neke kompromise sa Zapadom, izađe u susret u nekim oblastima, što izaziva ponovo kritiku često i osnovno jednog dela naše javnosti, njima je to malo. Oni hoće mnogo više. Ključno šta oni hoće, hoće odricanje
Srbije od Republike Srpske. Znači, ciljem je da izvrše centralizaciju Bosne i Hercegovine. Nedavno su plasirali nemačko-britansku inicijativu kako bi to trebalo da se uradi. Važno im je da Beograd ne podržava Banja Luku. Tu ne govorim o partijskim ličnim odnosima, govorim o državi Zapadne Srpske. Naravno, da ne podržava Republiku Srpsku kako bi nametnuli jedan nivo centralizacije Bosne i Hercegovine. Žele novi ustav koji bi bio postdejtonski ustav. Druga stvar, žele prekid odnosa Srbije sa Rusijom. U prvoj fazi vojno-tehničke saradnje, u drugoj fazi celovite sankcije po uzoru na one sankcije koje uvela Crna Gora i druge zemlje kandidati. Beograd to neće. I što onda oni rade? Onda otvaraju razna druga pitanja, razne afere, kako bi slabili vlast, kako bi upozoravali da ima ko može sutra na nju da izvrši pritisak iznutra. Znači, to nema veze sa Beogradom na vodi, sa Vamalom, to ima veze sa velikim geopolitičkim pitanjima, ovo je samo izgovor da se odapinju u strele. Naći će sutra neko drugo pitanje, ekološko ili pak vezano za sudstvo ili neku drugu oblast. To je tako. To je ista matrica koju smo imali u Ukrajini, ista matrica koju smo imali u Moldaviji, Gruziji, Kirgiziji. Negde je dala rezultat, negde nije dala rezultat, ali pristup je takav. To su dobro razrađene metode, ljudi idu na kurseve, imamo čitav niz zapadnih ovde fondacija, organizacija koje ništa drugo ne rade nego obučavaju aktiviste tih organizacija. Postoje ozbiljni fondovi, Zapad je prilično transparentan, pa možda da se to iščačka, možda ne odmah, ali za 2-3 godine će se vidjeti, kao što posle 5. oktobra smo vidjeli koliko desetina miliona evra je dato. Da. Ako se i sada izdvaja novac, kad postignu uspeh, onda se hvale, dok ne postignu, ćute. Ali to je to. Znači, a uvek će se naći neki u Srbiji koji će to raditi iz svojih ličnih interesa ili političke ostrašćenosti, mržnje prema nekome. Mi imamo jednu kategoriju ljudi koja je bila protiv svakoga. Bili su protiv Miloševića, bili su protiv Đinjića, bili su protiv Koštunice, bili su protiv Tadića, sad su protiv Vučića. Naprosto su večne bundžije. Imamo ljude koji su politički ostrašćeni pa podržavaju nekog drugog, ne znam, Radulovića ili pak Demokratsku stranku, pa sad su spremni da učestvuju u svemu ovome da bi izvršili udar na Vučića. Imamo treću kategoriju koja nije ni za koga, nego su profesionalni aktivisti tih raznih prozapadnih nevladinih organizacija. I kad im oni kažu nešto da rade, da su im rekli sad podržavajte Vučića, oni podržavali Vučića. Sad im je rečeno da ga kritikuju ili ruše ili prave ekscese. Oni to rade. Tako da to su profesionalni soroševci, ljudi koji rade za taj zapadni NGO mehanizam rušenja i slabljenja vlada. Možemo li sad malo se posvetimo i ovome što se događa, ono što jeste najaktualnije, to je ta neka vrsta ekspanzije terorizma, kada se više ne zna gde će, šta će i kako će, da više niko nije siguran ni u jednom gradu u Evropi praktično. I taj neki, kažem, ekspanzija terorizma u vezi direktnoj i sa onim što se događalo na neki način i u Turskoj, svakodnevno i tamo pucaju bombe, čak se i manje, koliko sam shvatio, po nekim izveštajima i izveštava o tome koliko se toga zaista događa u Turskom. Mnogo više se događa, sada u Turskoj naprosto treba imati u vidu da jedan deo tih terorista su čak ne mali deo, čak onaj inicijalni deo, stvoreni od strana zapadnih službi. Kako je sve krenulo? Sa Afganistanom. Kad su Sovjeti ušli u Afganistan, CIA je počela da stvara razne islamističke, fundamentalističke organizacije, često terorističke, mi ih znamo kao muđahedine. Kontrolisala ih. Posle izvestog vremena počela je da gubi kontrolu nad njima. Neke su se otrgle kontroli, počele su da rade za svoj račun, počele su se bori protiv Amerikanaca od Iraka do Jemena. Neke su i dalje pod kontrolom, pa deluju kao ekstremisti, a i to i jesu, ali zapravo prave ekscese tamo gde im se kaže. Pa onda kad je Erdogan kooperativan, kad sarađuje sa Amerikom, onda u Turskoj nema toliko napada, a kada nije kooperativan, onda odjednom krenu napadi, pa se nađe i pod udarom laičkih sekularnih struktura u vojsci povezanih sa Amerikancima, a islamskih terorista. To je taj sistem kako Zapad radi, po principu klešta. Podržava ljude koji su različitih političkih opredeljenja, ali stavlja u svoju funkciju kako bi nekoga pritiskao ili rušio kojim je nepodoban. Što se tiče situacije u Turskoj, potpuno je jasno o čemu se ovde radi. Erdogan je uvučen od strane Zapada u sukob sa Rusijom, iako mu taj sukob nije trebao. Davutoglu je njihov čovek čvrsto opredeljen prozapadno. Erdogan je shvatio kuda ga to vodi. Jer onog momenta kada su ga konfrontirali sa Rusijom i odsekli mu podršku s te strane, počeli su njega da ruše. Jer im nije cilj da Erdogan vlada, jer on želi kakvu god bilo, ja se ne slažem s
njim u mnogo čemu, ali želi autentičnu, samosvojnu, jaku Tursku, njima je potreba neko ko je potpuno njihov vazal, na primjer Davutoglu. I onda Erdogan shvatio da mora da napravi zaokret ka Rusiji, da se pomiri s Rusima, inače mu nema spasa. Raskrstio je sa Davutoglom, sklonio je jedan broj ljudi koji su žestoko proamerički u administraciji i šta se dešava? Puč. Taj puč je slomio uz pomoć Rusa. Rusi su mu dali blagovremeno podatke. To su sada interesantni podaci. To su tačni podaci. Rusi su mu dali podatke kad će početi puč, jer su prisluškivanjem uspeli do toga da dođu. I on je izbjegao pokušaj ubistva. Oni su bacili specijalce na hotel gde se nalazio da ga likvidiraju. Nekoliko malih aviona je bilo postavljeno na raznim lokacijama, njegove pristalice su postavile. On je tim avionima, menjao je avione, se sklonio. Znači, pučisti nisu znali tačno gde se on nalazi, a nisu mogli sad da ruše svaki avion koji vide u vazduhu u krugu od 500 km, 300 km. Tako da je uspeo da izbjegne prvi udar, pozvao svoje pristalice, oni su se konsolidovali i na kraju slomili puč. Posljedica toga je početak radikalnog okretanja Turske od Amerike. Znate, za nas je Turska problem, da se ne lažemo. Turska je povezana sa islamistima i u Bosni i Hercegovini, na Kosovu i u Raškoj oblasti. Ali za nas je mnogo veći problem kad Turska radi zajedno sa Amerikom i kad je u funkciji generalnog tog euroatlantskog pritiska na nas, a mnogo je manji kada s Rusima nađe neku vrstu kompromisa, a onda Rusi i Turci naprave podelu sfera uticaja na Balkanu. Mi onda dobijamo mogućnost da zaštitimo Republiku Srpsku, da zaštitimo makar sever Kosova, dobijamo mnogo više toga. I ova situacija koja je sada, koja je nastala posle puča, za nas Srbe je dobra. Tu ne treba. Ali zašto su tako prevrnuti ti Turci? Ja se sećam sada, svi se sećamo tih ruski i turski tok, pa onda ukinuto, pa sad ponovno. Nacije pragmatične gledaju svoj interes. U spoljnoj politici nema ljubavi, postoji samo interes. Nije problem što Turci prevrtljivi, neko oni gledaju svoje interese. Problem je kad smo mi ludi, pa ne gledamo svoje, pa kad robujemo Jugoslovenstvu, kad robujemo zabludama da su nam prijatelji, oni koji su nam neprijatelji. Problem je onda u nama. Znači, mi moramo biti isto tako prevrtljivi, hladni, racionalni, gledati samo sebe. Naravno, u saradnji s nekima koji su nam istorijski prijatelji, a to su Rusi. Hajde da vidimo da ste bili dovoljno strpljivi. Izvolite. Halo? Nemamo sada, neko je čekao, ja se izvinjavam, ali nisam mogao da prekidam naše gosta. Vrlo lepo i zanimljivo pričao, iznosio neke podatke, naravno, koji su strašno važni i bitno je da ih čujemo i da donesemo neko sobstveno mišljenje o svemu tome. Pogledat ćemo sada vremensku prognozu, pa se onda vraćamo u studio, a čućemo i Lasicu, je li tako? Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji danas promenljivo oblačno, toplo i sparno, sa dužim sunčanim intervalima, ali će biti uslove i za lokalne pljuskove sa grmljavinom. Ponegde se očekuju i kratkotrajne grmljavinske nepogode sa gradom i olujnim vetrom. Na istoku i jugoistoku bit će veoma toplo. Vetar slab do umeren promenljivog pravca. Najviša temperatura od 28 do 33 stepena. U četvrtak tokom jutra i pre podneva u severnim i zapadnim, a tokom dana i u ostalim predelima prolazno na oblačenju i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ponegde se očekuju grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Na jugoistoku i istoku do popodnevnih časova biće pretežno sunčano i tropski toplo. Najviša temperatura biće od 23 na severozapadu do 33 stepena na jugoistoku Srbije. U toku noći razvedravanje. U petak pretežno sunčano i toplo. Samo se još ponegde očekuje kratkotrajna pojava pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u istočnim, jugoistočnim i u brdsko-planinskim predelima. Najviša temperatura u većini predela biće oko 30 stepeni. Za vikend sunčano i veoma toplo. Temperatura od 30 do 35 stepeni. Novo osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom očekuje se u ponedeljak. I u Beogradu danas promenljivo oblačno, toplo i sparno, uz moguće lokalne i kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Najviša temperatura biće do 30 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija doprineće smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba. Oprez se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima i osobama sa disajnim oboljenjima. Pospanost i promenljivo raspoloženje moguće su meteoropatske reakcije. Izvolite, Lasta. Dobar dan vama i vašim gledateljima televizije TV Naša. Saobraćajno preduzeće Lasta danas saobraća po registrovanom redu vožnje za radni dan
sreda. Danas u saobraćaju uključeno 482 autobusa. Planiramo da držimo 4.496 polazaka u domaćem i međunarodnom saobraćaju. Prema svim dobijenim informacijama naših dispečerskih centara, saobraćaj se do ovog uključenja odvijao bez zastoja, kašnjenja i neodrženih polazaka. U međunarodnom saobraćaju danas ispratit ćemo autobuse za Ljubljanu, Poreč, Rijeka, Amsterdam, Pariz, Hamburg, Minhen, Frankfurt, Lyon, Milano, Prag, Bratislava, Beč, Split i Linz. Od međunarodnih polazaka očekujemo danas autobuse iz Splita, Ljubljane, Linca, Ciriha i Minhena. Za sve dodatne informacije o našim polascima, dolascima, kao i cene karte za naše polaske, možete dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 011-334-8555. Rezervacije karte za međunarodni saobraćaj možete rezervisati od 7 do 20 časova svakog dana na telefon 011-3206-960 ili 0900-334-334. Svim putnicima koji sada kreću na put i voznom osoblju želimo srećan put i udobnu vožnju. Vama i vašim gledocima lepi prijatan dan uz televiziju TV Naša. Toliko za ovo uključenje iz Lasinog informativnog centra. Hvala puno što ste to rekli. Ja sad apelujem na svest i savjest vozača u ovom trenutku, uvek to kažem, i sada skratit ću maksimalno, vodite računa u saobraćaju, vrućina je, deca su još uvek na odmoru i tako dalje, tako dalje. Hajde da to danas tako spakujemo završeno, zato što imamo još nekoliko jako važnih tema, a vreme neumitno i curi, teče i tako dalje. Dakle, Republika Srpska, Bosna i Hercegovina, uopšte naše okruženje, kakva je tu situacija? Postoji naravno želja, prirodna želja jednog te istog naroda da živi zajedno. Da se osloni jedan, da se, ne mogu kažem da se osloni jedan drugo, pa mi smo oslonjeni, nego jednostavno, što to toliko nekoga može da boli? Šta je to toliko strašno i to neko ujedinjenje Republike Srpske sa Srbijom, kada znamo, eto, Nemačka se, posle svega onog što su uradili, tokom istorije, bez problema. Jedini je problem nešto što ti koji su dozvolili Nemačkoj da se ujedini, razbijali su nas 90-ih. Znači, ti isti su srpske zemlje razbijali. Mi smo živi u jednoj zemlji, u Jugoslaviji, kakva god bila, i po ustavu srpski narod je imao pravo na samoopredeljenje. Znači, Srbiji u Republici Srpskoj, odnosno celoj Bosni i Hercegovini, gde su bili većina, bili su pred rat većina na znatno većem prostoru nego sada, Srbi u Krajini imali su pravo da se ujedine sa Srbijom, odnosno ostanu u istoj državi. To naše pravo nije ispoštovano. Zapad je naprosto odbacio sve ono što je Jugoslovenski ustav predviđao. Čak i taj loš Titov ustav je predviđao. Nisu mogli Srbima da oduzmu pravo, Srbima koji su stvorili Jugoslaviju, Srbima koji su pobedili u oba svetska rata. Nije mogao niko da oduzme ustavno pravo da su konstitutivni narod. 90-ih su nam oduzeli. I sada nas sprečavaju u nečemu što mi želimo. Ali gledaj, nije čak ni to problem. Problem je što oni koji su stvorili Dayton sada negiraju Dayton. Dayton Srbi nikad nisu podrivali. Srbi su prihvatili Bosnu i Hercegovinu, ali traže da u okviru Bosne i Hercegovine postoji punopravna, ravnopravna Republika Srpska, a to je zapadna srpska država, koja je prema izvornom Daytonu, da se podsjetimo, imala i vojsku i državnu bezbednost, čak i na pasošu Bosne i Hercegovine trebalo da piše i Bosna i Hercegovina i identitet iz koga je neki građanin. Sve to su polako počeli da ukidaju. Znači, Dayton je mnogima na zapadu bila samo početna tačka da Srbe nekako navuku, a onda da im postepeno otmu sve ono što su 90-ih hteli da im uzmu, da na kraju dobijemo centralizovanu Bosnu i Hercegovinu. I dalje postoje takvi planovi, ali Banja Luka se tome uspešno odupire, Beograd je podržava i mislim da je najgore prošlo. Samo je važno da mi Srbi budemo složni, da se ne posvađamo. Evo idu izbori u Bosni i Hercegovini, lokalni izbori, imat ćemo ponovo odmeravanje snaga. Naši ljudi treba da shvate da je političko opredeljenje, partijsko opredeljenje nešto najnormalnija stvar i mi treba da se delimo i razlikujemo u tom pogledu. Ali moramo svi biti složni oko odbrane države, oko odbrane Republike Srpske. Niko ne sme da vodi takvu politiku koja bi ugrozila opstanak naše države, zapadne srpske države, Republike Srpske. I tu apelujem na naše ljude da iznad političkih opredeljenja stave nacionalni interes i da uvek budu složni u odbrani RS. To je jedini način. To je jedini način. Dogod su Srbi složni u Republici Srpskoj oko toga i dogod postoji saradnja između Banja Luke i Beograda, niko ništa ne može Republici Srpskoj. Kažu da oni koji čitaju između redova mnogo mogu da više da pročitaju nego oni koji samo čitaju redove. Pa ja tako se, čini mi se da sam se dosta izvježbao u toj nekoj sportskoj disciplini. Pa imali smo i totalitarni period kad smo morali da čitamo između redova. Non stop, tako je. E sad ovako, stalno mi se čini, nekako mi to, eto, čitajući između redova i slušajući raznorazne izjave, uključujući i našeg premijera,
da nam stalno stoji to neka latentna opasnost uvođenja nekih, da tako kažem, prikrivenih sankcija. Ako ne budete bili dobri, neće biti toga, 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 toga i toga. I dalje, kad gledamo te sve neke izvještaje i analize, kažu, pa mi smo nekako predodređeni da budemo tu, u okruženju smo NATO pakta, u okruženju smo Evropskih unije, evo sad su i Hrvati tu. Nama je trgovinska razmjena sa njima 60% i već koliko, nije ni važno. Dobijemo neke pristupne fondove ili šta ti ja znam, nije to toliko važno. Međutim, ako to tako se to kaže, ako se sad okrenemo, ne znam, radikalno na neku drugu stranu, a to je Rusija, ajde da ne pričamo puno okolo, onda ćemo sve to da pogubimo, onda smo ga nadrljali i tako dalje, tako dalje. Sada, ajde sad konkretno, koliko je to tačno, koliko toga treba realno da se plašimo i koliko nama Rusi zaista jesu opcija, nemo kažem ni broj dva, ni broj jedan, nego jesu opcija. I šta mi možemo u tom smislu od njih da očekujemo, jer ima mnogo onih koji, čiji je glavni adut, pa nama Rusi nikad nisu pomogli. Prvo, što se tiče odnosa Evropske unije prema nama, naravno da oni nas stalno ucenjuju. Evo najnoviji primjer. Kad smo rešili pitanje Železare Smederevo s Kinezima, što za Srbiju je prvorazredna stvar, to može da bude motor razvoja Srbije, odjednom Evropska komisija otvara pitanje dampinga, i to iz prethodnog perioda. S mogućnošću da nam suspenduju izvoz bez carina na evropsko tržište, zbog čega su Kinezi došli, da oteraju Kineze i da nam upropaste veliki posao. Znači, to su ti modeli pritiska s kojima se mi stalno suočavamo. Problem je što smo mi od 2000. godine, posle 5. oktobra, zaboravili da svet nema samo jednu stranu, da postoje više strana, i počeli smo isključivo da se orijentišemo na Evropsku uniju i doveli smo do toga da smo zavisni od njih potpuno finansijski, da nam je 2/3 izvoza usmereno na tu stranu, i to što se radilo deceniju i više ne može se preko noći ispraviti. Doveli smo sebe da imamo omču oko vrata. E sad, srećna okolnost je što ni ta Evropska unija neće lako zategnuti tu omču, jer su oni ovde svašta kupili, drže bankarski sektor, najbolje kompanije. I nisu spremni baš da nanesu ni svojim firmama štetu. I to je sada klackalica. Da ne prihvatamo one ključne stvari koje od nas traže, koje ugrožavaju naše vitalne nacionalne interese, ali da ne zategnemo omču previše, da ne dođemo u sukob prerano. Menja se svet. Drugačije će biti za 5-6 godina. Mi sad treba samo da preživimo i da dočekamo neko bolje vreme, a da se u tom periodu ipak ne predamo. A kad se radi o Rusiji, Rusija nam je uistinu saveznik i prijatelj. Nacija svaka gleda pre svega sebe. I smešno je kad mi očekujemo da Rusi vole više nas nego sebe. Naravno da vole sebe, ali tako i u porodici. Više voli brat sebe nego sestru. Ima izuzetaka, ali po pravilu je tako. Ali to ne znači da ne voli svoju sestru i da nije spreman da je pomogne. Tako su i Rusi i nama kroz istoriju najviše pomagali. Niko nam nije više od Rusa pomagao. Prvi srpski ustanak i Karađorđe. Ne bi srpska država bila stvorena bez ruske intervencije. Mi zaboravljamo da je ruska vojska bila tada na teritoriji istočne Srbije i zajedno s nama se borila. Mirovnim sporazumom, takozvani Bukureštanski mir, oni su garantovali obnovu srpske autonomije makar. Pomagali su nam tokom srpsko-turskih ratova, pomagali su nam u Prvom svjetskom ratu. Rusija je zbog nas ušla u taj rat, iako i nije odgovaralo. Znači, Rusija nam je pomagala najviše od svih velikih sila. Nikad nas nije bombardovala, nikad nam zlo nije nanela. A znate, mi možemo se zapitamo da li smo mi nekada Rusiju izneverili. Jesmo. Mi nekad je Rusija nama nije pomogla koliko je trebala. Naprimjer, Jelcin je ostavio Srbe na cedilu, ali Jelcin je i Rusiju ostavio na cedilu. To je bio jedan pijani pljačkaš koji je gledao samo interese sebe i svoje porodice, odrekao se Ukrajine, odrekao se Kazahstana, udario na ruske nacionalne interese, pa kad je tako radio sa svojim narodom, da smo mogli očekujemo da se ponaša drugačije prema nama. A i mi smo Ruse nekad izneverili kroz istoriju, naprimjer Krimski rat sredinom 19. veka. Rusi su na nas apelovali da im pomognemo, mi nismo. Ja razumijem što nismo, bili smo u takvoj situaciji da smo teško mogli, ali hoću da kažem da je normalno da svako voli najviše sebe, a posle toga da nekome komu je blizak priskoči u pomoć. Rusi su to nama više puta kroz istoriju ozbiljno radili i nemamo veće prijatelje od njih. Bliži se trenutak, kažu neki strani izvori, zapadni, kada čak i jedno, mislim, direktno, ne mogu se setim da ne bi pogrešio o kome se radi, ali neko bitan iz Evropske unije, mislim, da je doći da uskoro vrlo brzo, čak mislim da je neki nemački politički pitanje. McAllister. Tako je, bravo. Je li on? McAllister. Koji je rekao, vi ćete jednu truku morati da uvedete sankcije Rusiji i inače to nećete, inače nema NATO pakta, inače nema Evropske unije. Pa mi u NATO pakti nećemo. Pa dobro, mi nećemo, ali kako bude uskoro? A što se tiče Evropske unije, pregovaračkim poglavljima. I spoljna politika se mora prilagoditi. Ali, mora se prilagoditi pred ulazak. A mi smo sad 2016. A možda ćemo ući 2028. Daj Bože, završite. Ili nećemo možda nikad ući. Znači, mi moramo da se prilagodimo evropskoj politici pred ulazak.
kad će taj ulazak nastupiti, da će nastupiti, da će tad postavljati Evropska unija. To ćemo da vidimo. Za sada ne moramo i za sad su to prazne priče i pritisci na Srbiju da uradi nešto što nema obavezu, a kada bi ta obaveza se pojavila, ja mislim da onda građani na referendumu treba da odluče da su spremni to da urade ili ne. Se žurite? Molim? Se žurite? Nažalost da, ali mi je uvek drago da sam kod vas u emisiji. Mnogo mi je drago da smo danas pričali i mnogo mi je žao što sada moramo da neki način da se opustimo da biste stigli u 12 sati na jedan drugi važan sastanak. Ali hvala na izdvojenom vremenu i to mnogo govori o našem gostu i što je našao načina da bude i ovde i da sada žuri na nešto što je također veoma važno. Gospodine Anđelkoviću, hvala puno. Hvala. Milion tema je ostalo koje nismo ni zagrebali. Ali bit će emisija pa ćemo moći. Bože zdravlja, bit će emisija, bit će naših ljudi koji su tamo sa druge strane. Gledat ćemo sada izvještaj Automoto Saveza Srbije, pa ćemo onda da se posvetimo toj priči o tim koridorima i o svemu ono što se u ovom trenutku događa. Upoznati se sa tom pričom. To je priča prvorazredna. Mi možemo ekonomsku budućnost sebi da obezbedimo izgradnjom putne infrastrukture. Kad se već na takvoj lokaciji, onda treba lepo da naplaćujemo to, a ne da imamo ovakve puteve kakve smo ih imali. Gledaće naši gledalci veoma ekskluzivno o tom, odmah posle ovog izveštaja Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Trenutno povoljne vremenske prilike za putovanje, međutim, prema rečima meteorologa, danas će biti uslova za lokalne pljuskove. Povremeni pljuskovi, pored mokrih kolovoza, donose i veći broj saobraćajnih nezgoda, kao i učestale odrone. Zato vozačima savjetujemo da brzinu smanje, vožnju prilagode uslovima na putu i postavljenoj signalizaciji. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, zbog aktuelnih radova na autoputu, vozače očekuje usporena vožnja sa mogućim kraćim zastojima između Bubanj potoka i Tranšpeda. Slično je i na Ibarskoj magistrali na deonici Požega-Užice, na Arilskoj petlji jer se radi na periodičnom održavanju nadvožnjaka preko pruge i državnog puta. Za saobraćaj je zatvorena leva kolovozna traka nadvožnjaka u smeru Užice-Čačak, dok se saobraćaj obavlja desnom kolovoznom trakom uz pomoć semafora, pri čemu se vozila naizmenično propuštaju. U zoni ovih radova moguća su 15-minutna zadržavanja. Podsećamo da je saobraćaj obustavljen između Konjevića i Beljine zbog popravke vijadukta, a vozila se preusmeravaju na gradske saobraćajnice kroz Čačak. Radovi na popravci kolovoza izvode se na deonici Batočina-Žirovnica, pri čemu se saobraćaj odvija preusmeravanjem vozila na desnu kolovoznu traku u smeru Batočina-Kragujevac. Za danas su predviđene dve obustave u saobraćaju u okviru izgradnje koridora 10 Niš-Pirot na delu kod Staničenja i to od 9 do 11 i od 14 do 16 časova. Trenutno je umeren intenzitet saobraćaja na naplatnim rampama, pri čemu su zadržavanja oko 5 minuta, a prema poslednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije na našim graničnim prelazima, zadržavanja za putnička vozila su do 30 minuta. Prema podacima Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji dogodile su se 102 saobraćajne nezgode, u kojima je 56 ljudi povređeno. Vozite bez žurbe, imajte više strpljenja, a ukoliko vam zatreba pomoć na putu, informacija o prohodnosti puteva ili vreme zadržavanja na našim graničnim prelazima, naš operativni centar i broj 1987 vam je uvek na raspolaganju, a također i naš sajt amss.org.rs. Svim vozačima želimo srećan put. E, došao je onaj trenutak koji ja želim posebno da apostrofiram, da je ovo sad strašno važno što ćemo da pričamo. Znate kako, svi smo nekako u toj priči, želeli mi to ili ne, gledamo, s jedne strane se radi, pršti sve s jedne strane, a vi to ne znate. Vi to ne znate zato što jednostavno neki naši mediji jednostavno se, njima to nije važno. Njima nije važno šta se događa u Beogradu, njima nije važno kakva je budućnost našeg grada, njima nije važna budućnost ni Srbije, njima nije važno to što se zaista gradi i radi u Srbiji. Ja sad naravno želim da kažem da mi ekskluzivno imamo stalno neke
validne podatke o tome šta se događa kada su koridori oba pravca u pitanju, znači i ovo 11 i 10 u oba ta smera dole prema Grčkoj i prema Bugarskoj, ali danas se fokusiramo na priču Južni Jadran, dakle autoput E763 Beograd-Južni Jadran i moram odmah da, ja, neka mi bude oprošteno, neko će reći privatizujem malo ovu priču, ali zahvaljujući našoj saradnici kada su koridori u pitanju Mirjani Pavlović i našoj koleginici kada je emisija Klub šampiona u pitanju, to je isto i Mirjani Pavlović, dakle u situaciji smo da možemo da gledamo evo upravo ove snimke koje sada gledate, a zad dok budemo gledali ovo da vidite kako to izgleda, da, to je ta naša Srbija, dakle ovo nije Švajcarska, ovo nije neka Amerika, nije ni Nemačka, dakle ovo je Srbija i to ova naša Šumadija prelepa. Vidite o čemu se radi. Autoput Beograd-Južni Jadran koji upravo gledamo predstavlja vezu između Srbije i Crne Gore, odnosno Beograda i Južnog Jadrana, a u širem kontekstu povezaće Rumuniju, Srbiju, Crnu Goru i, šta mislite? Pa Italiju, naravno. Autoput E763, takozvani koridor 11, proteže se od Temišvara, slušajte pažljivo, preko Vršca, Beograda, Čačka, Požege, Podgorice, ide do Bara, a morskim putem preko Jadrana bit će povezan sa Barijem u Italiji. Sada shvatate koliko je to sve važno? Da li sada shvatate koliko je to, kako je to jedna od te neke naše dve žile kucavice koje će, evo, ovo sada najavljamo vrlo ekskluzivno, veoma brzo ovaj pravac Ljig-Preljina biti otvoren. To je neki 40 km, neka mi bude oprošteno što ja baš sve podatke ne mogu da vam kažem u metar, ali se svodi priča na to da evo gledate sada te kadrove koji su pre nekoliko dana i vrlo ekskluzivno gledate i na žalost, na moju veliku žalost, mnogo mi je žao što ste vi samo u prilici da ovo gledate i što ovakve snimke ne možemo češće da gledamo na RTS-u, na B92, na prvoj, drugoj, trećoj, petoj, nije važno kojoj televiziji, ali na televizijima na kojima bi ovo zaista moralo da budu udarne vesti, praktično svakodnevne vesti, da naš narod vidi šta se događa u sopstvenoj državi. Ako vas zanima tačno kakve su to deonice, to su Beograd, Obrenovac, Obrenovac, Ub, Lajkovac, Lajkovac, Ljig, Donji Banjani, Boljkovci, Boljkovci, tako, Predjene, vidite kako to ide. Pa onda, sve su to deonice koje su morale biti urađene. Prijevor, Lučani, Lučani, Požega, Požega, Boljare. E sad, to su ti neki podaci, evo ja time baratam, pripremio se naravno kao već pomenuta, koleginica me je i tekako izdrilovala u tom smislu. Deonica Ljig-Preljina 40,36 km, sastoji se od tri deonice i biće, vidite šta tu ima, pet tunela, čak pet tunela različitih dužina. Golubac, Veliki Kik, Savinac, Šarani, Brđani, vidite, to su one stvari koje vi nemate priliku često da čujete. Evo prolazim upravo kroz, vidite koji to Savinac, ovo je sad tunel Savinac i tom nekom čudnom spravom koju mi nazivamo dron, prolazimo ovu trasu, vidite da se radi, vidite da se gradi i vidite kako konačno iz vazduha, kako taj naš prelepi put na ovom pravcu, koridor 11, dakle, uskoro će postati stvarnost. Koliko znam i koliko svi znate, potpisan je taj preliminarni taj ugovor ili već kakav sa Kinezima, preuzimaju dakle od Surčina do Obrenovca, a onda eto nas blizu Užica, praktično do Čačka, do Predjine i onda smo tu već nadomak cilja, a to je da se spojimo sa Crnom Gorom jednim fantastičnim autoputem koji upravo imate priliku da gledate. 78 mostovskih konstrukcija, pazite, slušajte pažljivo, 78, to znači mostova, i nadvožnjaka ukupne površine oko 60.000 metara kvadratnih betona je trebalo izliti i uraditi i uliti i energiju i znoj. I evo vidite kako izgledaju te tunelske cevi u oba smera. Dakle, svaka čast koridorci, ja nemam reči, evo ovo su ovaj tunel Brđani, lepo je to sve i napisano i potpisano. I hoću, i kad god budem bio u prilici, pohvalit ću sve što je ova vlada do sada uradila. Ja znam da naš premijer i svim srcem želi da se sve ovo što pre završi i mnogo mi je drago i ovo nikakva propaganda nije, što sve ovo nije rađeno u svrhu predizborne kampanje, već naprotiv, mnoge deonice su ostale da se otvore sada, u ovo vreme, kasnije, znači nevezano za bilo kakve izbore, za bilo kakvu strategiju i taktiku u tom smislu, mada je bilo
tokom istorije priče o takvih priča kada su izbori u pitanju, pa su ljudi pravili nešto od 20-30 metara tek da bi otvorili, tek da bi se stekao utisak da se nešto radi. Da, ovde se zaista nešto radi i nešto gradi i zato mi je bilo drago da ovo pogledamo zajedno i ja vam obećavam da ćemo uskoro gledati i najnovije snimke kada je onaj drugi pravac u pitanju, a to je koridor 10, a on se proteže ka Bugarskoj. Imao sam prilike, naravno, ovog leta da prođem u oba smera i ovamo i namo. I znate šta smo primetili onako porodično iz kola? Pa išli smo ka Bugarskoj. Pa kada smo se vraćali posle 15 dana, imali smo šta da vidimo. Videli smo promene, znači svakodnevno se tu nešto događa, svakodnevno se radi, a negde na nekim deonicama, na nekim segmentima i u tri smene. Još jednom, svaka čast i mnogo bih voleo, eto, apelujem na naše kolege, možda trpite neke uticaje, neke pritiske, možda koristite sve te prilike da pitate premijera neke nebitne stvari, ali kada se nađete već tamo na tim koridorima, a tamo uvek ima puno novinara, pa onda iskoristite tu šansu, dajte dobru informaciju o tome, pa možda ima nekih propusta, naravno da uvek ima propusta. Pa i kad krećemo u kući, kad krenemo da izbacujemo nameštaj, pa vidimo da nešto što nismo planirali iskrsne kao problem, pa se to rešava, a ne kada se zide ovakve stvari. Pa sećam se, sad je glavna neka priča, prošao je bager i buldožer, pa digli prašinu tamo negde, pa sad jedna žena buni, pa to je sad svetski problem, pa ne mogu da verujem, bre, a ljudi, ajde, malo, dajte, pokažite malo patriotizma. Ja to moram tako da pričam, jer ja se osjećam kao čovek koji je rođen u ovoj zemlji, kao čovek koji je rođen u ovom gradu, kao čovek koji sedi za ovim stolom ovde. I ne plašim se da to kažem, baš mi briga šta će ko da misli. Ali kažem iskreno, dajte da pokažemo svi malo patriotizma, hajde malo da uživamo u ovome što će naša deca imati kao benefit. Znate, svaki ovaj put ima i ono što se zovu naplatne stanice. To nije baš pretjerano popularno, ja se izvinjam, moram malo vode. Dakle, naplatne te stanice. To je mesto gde ćemo, kada se sve ovo završi, dobijati te pare nazad od onih koji tu da budu prolazili, pa vraćati kredite i investirati u još puteva, u još ko zna kakvih projekata koji će se ticati naše dece, vaše dece, naših ljudi, bez obzira odakle dolaze i bez obzira kuda idu. Hvala vam puno što ste imali razumevanje za ovu moju malu priču o koridorima Srbije, o onome što se događa u Srbiji i nadam se, još jednom apelujem, hajte da pokažemo malo pravo patriotizma, pa da odemo dole na teren i da malo to pokažete. Pokažite to na vašim televizijama. Hvala vam.